Na Paliću je tokom nekoliko proteklih dana uginulo 11 tona ribe. Pomor 10% ukupnog ribljeg fonda u jezeru Palić za svega nekoliko dana nije uzrokovan ispuštanjem otpadnih voda, već lošim stanjem u kome se jezero nalazi već decenijama. Izjavio je ministar zaštite životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić, koji je tim povodom posetio Palić. Mi očekujemo od instituta kome je poveren zadatak da izradi studiju, da razmotri sve moguće opcije i da se zaista u tom nekom planu rešenja problema jezera Palić ide redom. Prvo da rešimo kratkoročno ovaj problem koji je da više ne bi dolazilo do pomora ribe, da više ne bi dolazilo do ekološke katastrofa i naravno sledeći korak da se nađe održivo rešenje za jezero Palić koji bi trebalo dovede da Palić bude na ponos svih Subotičana i svih građana Srbije, jer ovo jeste jedna od najatraktivnijih turističkih lokacija za državu Srbiju. Uklanjanje mulja je dugotrajan i skup postupak za koji sada nema novca. Novi prečistač za preradu otpadnih voda umesto 5. juna počeće sa radom tek za 2 meseca, a neophodna su hitna rešenja kako bi bio spašen živi svet u jezeru Palić, istakao je ministar Oliver Dulić. Oslobađa se ogromna količina fosfora koja hrani alge. Znači, mi ne možemo, ove alge moraju se prekinuti, prekinuti razmnožavanje tih algi, inače u života u Paliću nema. Firma AMD Union iz Subotice predstavila je rešenje do koga je došla u saradnji sa Institutom za ionizaciju iz Skoplja, koji omogućava taloženje algi i izbistravanje vode, čija bi pH vrednost sa 10 pala na 7, koliko iznosi i kod vode za piće. Ovaj posao bi na jezeru površine 350 hektara bilo moguće obaviti za 3 nedelje, a koštao bi 350.000 evra.